Građani i privreda Novog Pazara dugovali su na kraju prošle godine za komunalije više od 871 milion dinara, odnosno oko 7,3 miliona evra, pokazuju podaci gradskih komunalnih preduzeća. Reč je o problemu koji im godinama, kažu, otežava poslovanje. Čak 75% korisnika javnog komunalnog preduzeća Gradska čistoća su neredovne platiše. Neki od njih nikada nisu platili račune za usluge ovoj firmi. Duguju i građani i privreda. Potraživanja, znači zaključno sa 31.12.2021. godine, bilo su nekih 380 miliona dinara. To je u ovoj godini neznatno smanjeno, za nekih 20 miliona dinara. Međutim, nismo zadovoljni naplatom našeg preduzeća, to jest odazivom naših građana prema uslugama koje im vršimo. Godinama se nagomilavaju dugovanja građana Gradskoj toplani. U poslednje vreme naplata je nešto bolja. Inače 93 miliona dinara, sve potiču iz prethodnih perioda kada je stvarno i kvalitet grejanja možda bio malo diskutabilan. Međutim, u ovom prethodnom periodu, da slobodno mogu da pomenem prošlu grejnu sezonu i ovu sada završenu, grejanje je stvarno mnogo, mnogo značajno i dobro. Gotovo polovina ukupnih obaveza za komunalije je za vodu, jer su ta dugovanja prema vodovodu i kanalizaciji na kraju 2021. godine dostigla gotovo 400 miliona dinara. Hvala i vama, prijatno. Zbog povećanja cena goriva i loše naplate, što otežava rad komunalnih preduzeća, Skupština grada je odobrila ovih dana povećanje cena vodovodu i čistoći. To je svega nekih 12%, privreda 10%. Gledali smo, znači, da bude zaista to neko minimalno povećanje, da koliko toliko ispeglamo povećane troškove, naravno ni sa ovom cenom ih ni blizu ne pokrivamo. Sva tri preduzeća imaju olakšice i reprograme za naplatu nagomilanih dugova. Imamo reprogram duga u maksimalno 10 mesečnih rata. Pravne radnje, odnosno podnošenje tužbi, ne idu u prilog ni korisnicima ni preduzeću. Građani, kada se nađu pred kamerama, tvrde da redovno izmiruju račune za komunalne usluge. Ja sam penzioner, inače sve to redovno plaćam. A ovi što ne plaćaju redovno, šta njima poručujete? A trebalo bi svi. Naravno, sve se to plaća. Kod mene nema da promaši. Čim sam penzioner, mi prvo nam je to da platimo, pa ostalo što nam ostane. Mora se plaća sve normalno. Mislite da je lako i sve ćemo da rade u takvim uslovima? Da, nije lako kako. Upravo sam platila sad vodu. Je li skupa voda? Pa i nije. Nije skupa voda koliko je potrebno. U novopazarskim javnim komunalnim preduzećima ističu da građani moraju biti svesni da redovnim plaćanjem direktno utiču i na kvalitet usluge koju dobijaju.